da proleti. Evo, dobili smo ovo, dobro, to ne bi trebalo sad. 2.010.000. Moju vojsku. Ovdje da. 15, možemo se Hanuka. 3, 5, 2, ne kažem da je previše, to je jako dosta. Sve moje maksimalno 9, samo treba ovdje što smo osnovno digli na 10. Jer na THD ima 2 na 10 i tada može da se zida mrežka Vexiri sa Gold. Sada pokažem moju bazu. Mi smo paziti, evo još ovo na Tesla, još
Simon. Manje gluposti. I tako, to je samo da pogledamo. Smo 36. Imamo ukupno 22.762 pehara i imamo 195 pobjede u varu. Samo da pogledam više. Var kreće 9 sati 7 minuta, ja ne sam u tom varu, rekao sam da neću, zato što sam jednom loš napao i postao sam 2-3 vara nisam, zato sam ja rekao, oni što nema veze. I to bi bilo sve to, vidimo se u sljedećem klipu, hvala, ostavite like, share i subscribe i hvala što ste gledali.